Ja bih sada dala odmah reč Goranu Svilanoviću. Šefe, ti si bio neki RCC, neki regionalni savjet za saradnju, neki GENSEK, samo nekih 7 godina, 6 kolo. Ima nešto što ne znaš o regionalnim inicijativama? A? Ajde. Jelena, hvala. Ajde, dođu u kadar. Tako je. Ćemo ga stavimo između nas. Jelena, hoću ti zahvalim na pozivu. Svima da, naravno, poželim dobar dan. I da se zahvalim, meni je bilo jako zanimljivo ovo o čemu je govorio Aleksandar Radovanović. Žao mi što Marko nije tu, zato što ja hoću da odam priznanje Marku Čadežu, predsjedniku Privredne komore, zato što u tih 6 godina koliko sam bio u Sarajevu, u Savetu za regionalnu saradnju, u posljednjih nekoliko godina od ogromnog značaja u stvari bilo formiranje KIF-a, odnosno Chamber Investment Foruma, koje je okupio komore privredne ovih 6 ekonomija Zapadnog Balkana, pokazao da Srbija i Kosovo mogu da sarađuju i da imaju zajednički interes, pogotovo ekonomski zajednički interes, i okupio i ostale oko te inicijative i u stvari veoma veliku podršku pružio onome što smo mi radili i sada onome što se ovde naziva Mali Šengen. Ja ću probati da objasnim. Aleksandar je pomenuo višegodišnji plan akcije o formiranju regionalne ekonomske zone, Multi-Annual Action Plan on Regional Economic Area, MAP-REA. To je dokument koji je napisan u Savetu za regionalnu saradnju, napisale su ga devojke iz Makedonije, iz Srbije, sa Kosova, Albanije, dakle jedan tim mladih žena, tako se nekako dogodilo, je u stvari došao sa tom idejom da je potencijal za ekonomsku razmenu unutar regiona mnogo veći od onoga što imamo, da smo se nekako svi okrenuli Evropskoj uniji, što je dobro, odlično, da mi imamo između 60, 70 i iznad 70% trgovinske razmene sa Evropskom unijom, ali da koliko god da raste razmena sa Evropskom unijom, postoji prostor neiskorišćen za trgovinu između nas. Ja ću sad ovdje dodam jednu notu, tamo to nisam mogao jer sam vodio ipak organizaciju koja međuvladina organizacija okuplja čitav niz zemalja, a sada mogu kažem, Srbija ima ozbiljan interes i drago mi je zato da je Aleksandar dao neke brojke, da se razume o čemu se radi. Meni je drago prvo da neko u vladi Srbije pogledao malo gde mi zarađujemo pare i rekao, aha, tu. I mi zaista zarađujemo pare u toj razmeni. I to je ono o čemu Aleksandar, izvinjam se, govorio kad je rekao, znate što nije to velika razmena, oko 200 miliona, ukupno 140 i 40 sa Albanijom, ali to je 100 miliona plusa u trgovinskoj razmeni. Slično je kad je u pitanju trgovina sa Kosovom. U stvari najviše se zarađuje, evo tu vidim ambasadorku Bosne i Hercegovine i prijatelja dragog Igora koji je bio ambasador Bosne i Hercegovine takođe u međunarodnim organizacijama i zajedno smo radili. Jednostavno, meni nije jasno ko u Srbiji kritikuje ideju da se intenzivira regionalna ekonomska saradnja, a ako ne zna ove brojke, mi prosto zarađujemo pare u ekonomskoj saradnji i toga treba da budemo svesni. Svako unapređenje ukupne ekonomske razmene u regionu pogoduje Srbiji. Pogoduje i drugima, da ne bude pogrešno shvaćeno. I ja moram da priznam, kada smo krenuli s tom idejom, odmah smo imali podršku, u stvari Albanije, to je dosta interesantno, i evo do danas se vidi i na tom bilateralnom nivou Beograd-Tirana, da je najveće razumevanje za ideju uvećanja obima trgovinske razmene u Tirani. Interesantno je, pogotovo sad u ovih poslednjih nekoliko meseci, ja bih voleo da mogu da razgovaram sa čitavim nizom ljudi, pre svega na Kosovu, da porazgovaram šta je problem. Zašto stavljaju znak pitanja, jer ovo MAP-REA, kako ga mi zovemo, ili formiranje regionalne ekonomske zone, su podržali svi. Ja sam lično pregovarao u ovakvoj sobi zatvorenoj sa ljudima koji su predstavljali institucije Kosova i rekao, ok, da vidimo šta je tu problem i objasnit ću vam šta su elementi ovoga što se zove MAP-REA, na šta se sada naslanja inicijativa Malog Šengena. I tada smo sve što bi eventualno bilo sporno porazgovarali, dogovorili, otklonili. Isto je bilo sa Crnom Gorom. Za Crnu Goru imam veće razumevanje, jer oni jesu dalje od nas i od ostalih odmakli u procesu pridruživanja Evropskoj uniji i oni su samo to tada rekli, čekajte,
ako smo mi ipak jedan korak bliže Evropskoj uniji, šta ova inicijativa tačno znači za nas. I oni su imali jedinu rezervu odnosu na to i tada smo porazgovarali i pokazali da sve što radimo, radimo u stvari primjenu dokumenta koji važe u Evropskoj uniji na ovo jedno područje i time pripremamo sve koji su u procesu pridruživanja da jednostavnije, kada postanu članovi Evropske unije, kada dalje napreduju u pregovorima sa Evropskom unijom, primene sve te iste dokumente. Dakle, nijedan dokument koji se primenjuje u okviru onoga što je MAPREA, isto važi za ovu inicijativu Mali Šengen, nije drugačiji nego se radi o primjeni evropskih dokumenta. Pokazat ću vam, evo, primjer. Aleksandar je sada pomenuo da je jedna od stvari koju treba potpisati u Beogradu, mislim da je datum 12. februar, ako ja dobro znam, u Beogradu će se okupiti bar 3 lidera, ako ne još neko, da potpiše ovu inicijativu. I rekao je da je ideja da se sjedine radna i boravišna dozvola i toga nema u MAPREA, to je novost zaista i to je odličan novi moment. Ja ću vam pokazati šta je. Pošto ja imam boravak u Austriji, to je prosto ovakav dokument koji kaže da imate pravo boravka, a onda na poleđini kaže da imate pravo rada. Dakle, to mi danas nemamo tako, ni u jednoj od ekonomija i u stvari ćemo jednu od praksi Evropske unije primeniti u našim odnosima, tako da svako ko dobije boravak iz Albanije u Srbiji, istovremeno ima ovakav dokument koji kaže imaš pravo i da radiš. Ono što je Savet prethodno napravio kao jedan korak, to su neka 4 stuba. Da objasnim kratko. Suštinski je CEFTA. CEFTA plus je korektan u stvari naziv. CEFTA je ugovor o slobodnoj trgovini, postoji godinama, sada je velika kriza zbog taksi, ali i pre toga postojali su problemi u funkcionisanju CEFTA. Ono što je dogovoreno, i to je deo, to je taj prvi stub višegodišnjeg plana akcije, je sledeći. Ima 3 elementa. Jedan je, s obzirom da ima često, svake godine vidite neki spor, da se ugradi mehanizam za rešavanje sporova, jer ga nema u CEFTA. Drugo što je dogovoreno je da, to je sporazum o slobodnoj trgovini u robama, sada je dogovoreno da se doda sporazum o slobodnoj trgovini u uslugama. To je novost, zato mi to zovemo CEFTA+, da vam objasnim šta to znači. To znači ako imate zubarsku ordinaciju u Beogradu, da možete da otvorite u Tirani. To znači da ako imate banku u Beogradu, da možete da je otvorite u Prištini, da možete da otvorite u Sarajevu i obratno. To je taj novi element trgovine uslugama koji je dodat ovde. I treći element koji je dodat CEFTA, zato mi to zovemo CEFTA+, je upravo ono na čemu je KIF najviše radio i Marko lično, a to je uklanjanje netarifnih barijera, o tome je Aleksandar sad govorio, praktično su preuzeli na sebe da naprave spisak i da u dogovoru sa premijerima kažu čekajte zašto ovo ovako postoji. Počeo od toga da je radno vreme na graničnim prelazima neujednačeno do onih ogromnih kolona i tako dalje. Dakle, ovo je sve zaista ekonomija. I taj CEFTA+, dakle, to je stvarno nešto što je trebalo da obezbedi unapređenje potencijala za povećanje regionalne razmene trgovinske između nas. Da vam kažem, rezultati su u stvari dobri kada gledate apsolutne brojke. Kada gledate relativne brojke, još smo daleko od onoga što bismo želi da postavimo. Šta hoću da kažem? Za celu milijardu je skočila razmena u regionu. Ali je udeo u društveni bruto proizvod te razmene i dalje 1% niže od onoga što smo imali. Dakle, trgovina naša sa EU toliko brzo raste, da koliko god da povećavate ovu regionalnu trgovinu, još ne dostižete napredak. Ne da dostignete ovu cifru, to ni ne maštamo o tome da dostignemo, nego još ne dostižemo napredak. Dakle, mnogo je veći prostor, i to mi je zato drago da Aleksandar govorio da dao brojke, da se razume šta je tu čiji interes, zašto se to radi. Dakle, zaista postoji ozbiljan interes. Druga 3 stuba u toj inicijativi regionalne ekonomske zone odnose se na sledeće elemente. Samo hoću da kažem da bi ljudi znali tačno o čemu se radi. Osim ove trgovine, sledeći stub odnosi se na investicije. Naime, naša ideja je bila da se napravi regionalni sporazum o investicijama. Prva reakcija Evropske unije na to je bila, pa Gorane, pa mi to nemamo unutar Evropske unije. Jer nema investicionog sporazuma. I sad ja razumem da sam ne znam, predsjednik vlade Srbije, i ja bi imao interes da privučem investitore u Srbiju i baš me briga da li će otići u Sarajevo ili će otići u Prištinu ili će otići u Skoplje. To je normalno kada vodite jednu vladu i jednu zemlju. Međutim, kada stojite sa strane
što jeste položaj Saveta za regionalnu saradnju, onda vidite da imate jednu utakmicu koja u dužem vremenskom periodu u stvari ne donosi koristi. Zbog toga što da biste privukli investitora, vi nudite jednu od 3 stvari ili sve 3 stvari zajedno. Jedna je, dajete im fiscal cuts, dakle smanjujete fiskalno opterećenje. Druga je da im stimulacije dajete, subvencije, i treće, konačno jeftinu radnu snagu, jer to je ono što vi nudite da biste veliku kompaniju, ne znam, IKEA, doveli kod sebe, a da ne ode u Sarajevo. I ja taj deo razumem, ali u dužem nizu godina onda shvatite da možda niste uradili najbolju stvar za sve. Drugo, mi smo malo tržište kada se svi zajedno skupimo, o tome se govorili, to 18-20 miliona u najboljem slučaju ljudi, i da bi bolje bilo da se napravi value chain i da se vidi ko šta može stvarno da ponudi i da povuče ka sebi. I zato smo išli sa ovom inicijativom. Konačno uspeli smo da ubedimo vlade. Ne da naprave regionalni sporazum o investicijama, ali da naprave nešto što mi zovemo RIRA, Regional Investment Reform Agenda, a to je harmonizacija investicionih politika. To znači da kada IKEA dođe u Beograd, da može da računa da će, ako ne pod identičnim uslovima, a onda vrlo sličnim uslovima moći da se širi i u Bosni i Hercegovini, i u Makedoniji, i u Albaniji. To je dogovoreno. Treći element, ako je CEFTA plus 1, RIRA 2, treći element je upravo ovo oko pokretljivosti radne snage. Mi smo išli malo skromnije, a to je mobility profesionalaca. Pa smo krenuli u pregovore o sporazumu o međusobnom priznavanju diploma. Mogu da kažem, to je inače kritično između Srbije i Albanije. Nije kritično između svih ostalih. Zašto? Zato što smo svi nasledili obrazovni sistem SFRJ i u stvari koliko to ima, mi tu imamo politički problem, ne znam, to je univerzitet u Prištini koji je dislociran u Kosovskoj Mitrovici, za Kosovo to je nepostojeća škola, postoji univerzitet u Prištini koji oni imaju danas, za nas je to ipak univerzitet i to je diplomatski problem. Ali stvarnih problema, kad su u pitanju standardi obrazovanja, nema. Kad su u pitanju standardi obrazovanja, u stvari ima između Albanije i svih ostalih, zbog razlike u nasleđu, nema SFRJ nasleđa u obrazovnom, i zbog toga je taj sporazum potreban. I on je ispregovaran i trebalo da bude usvojen u Poznanju prošle godine. On nije usvojen samo iz ovih političkih problema koji se odnose na CEFTA, koji se odnose na takse. Srbija je rekla, ok, mi smo dogovorili dokument, ali zašto bismo potpisivali sledeće ako ovo što imamo kao CEFTA se ne poštuje? Drugo što je dogovoreno, to su kvalifikacije. To je, dakle, potpuna primjena evropskih dokumenta koji se odnose na kvalifikacije na ovaj prostor, jednostavno da se obavežemo i to je isto ispregovarano i takođe nije potpisano samo iz ovog diplomatskog razloga, a ne zato što nešto nije dogovoreno. Dogovoreno je. I vrlo je važno, jer to je u stvari ovo što ja govorim, ako imate, ne znam, ordinaciju u Beogradu, možete da otvorite ordinaciju u Tirani. To je to. Da vam se priznaju kvalifikacije u skladu sa evropskim dokumentima, to je još jedan element da razumete, to je potpuna primjena evropskih dokumenta na ovaj prostor. Dileme postoje. Da li mi to nešto radimo zato što ne verujemo da će se dogoditi članstvo u Evropskoj uniji? Nije. Mi smo morali mnogo napora da uložimo da objasnimo da se ne radi o tome. Radi se samo da iskoristimo trenutak u kojem živimo i potencijal ekonomske ovog regiona, a ne da nešto odložimo, jer prosto vidimo da će potrajati proces pridruživanja, sve ide dosta sporo iz različitih razloga, neki se odnose na nas, na region, neki se odnose na Evropsku uniju i da ne treba gubiti vreme. I u tom smislu je upravo impuls koji je došao od poslovne zajednice, a to je KIF, je bio strašno važan da kaže ljudi, mi nemamo vremena da čekamo, da se vi dogovorite. Četvrti stub, pošto rekao da ih ima 4, digitalizacija. To je roaming ugovor po ugledu na roaming unutar Evropske unije, koji smo mi prosto preslikali, koja je potpisana u Srbiji, mislim da je 4. aprila prošle godine, uz veliku podršku premijerke, ali to je, da kažem, bila poslednja koncesija da je Srbija nešto prihvatila, a pre nego što se sklone takse. I dobro je da je to urađeno, da imamo sada već osetno. Ja mogu da kažem, ja sada, pošto dosta pustujem u regionu, nemam problem da surfujem u Bosni i Hercegovini sa svojim srpskim brojem, to je sad već podnošljivo. Nije nula, ali je već podnošljivo.
Dakle, to je veliki korak, međutim, on mora biti praćen drugim korakom, a to je postepeno snižavanje cena roaminga između nas i EU. Jer to je naš dogovor sa komisijom i to je obećanje komesarke Gabriel tada bilo i na tome Evropska unija radi i ja sam jako zahvalan jer jedino to ima smisla. To bi praktično značilo da mi postepeno postanemo deo onoga što se zove Roam like home unutar Evropske unije. To se neće dogoditi za godinu dana, ali je to vezano direktno za ono što smo mi između sebe dogovorili, Roam like home i postepeno snižavanje prema Evropskoj uniji. To su ta 4 elementa. I sad da vam objasnim otkud ove trzavice nerazumevanja u Prištini, ozbiljno, u odnosu na inicijativu, pa ozbiljno nerazumevanje između Prištine i Tirane, pa politizacija procesa samo u Tirani. Meni je žao što se to događa, jer imamo se kao da sve ono što je u toj jednoj sobi u kojoj sam ja sedao sa predstavnicima tada i Crne Gore i Kosova i razgovarao s svim elementima, dogovoreno da je sad isparilo. Promenio se jedan stav Evropske unije i imam utisak da mnogi ljudi nisu primetili. Moram pitati, ja ga do skoro nisam shvatio. Kad sam ja vodio RCC, Savez za regionalnu saradnju, politika Evropske komisije bila je, ako imaš 6 stolica popunjenih, doći ćemo i mi da sednemo. Ako nemaš svih 6 za stolom, zaboravi na Evropsku uniju. To se promenilo. Današnja politika Evropske unije je podržavamo one koji hoće da rade, ako ih je 2-3 zajedno i hoće brže da idu, mi ih podržavamo dok god je proces otvoren za ostale. Izgleda da neki nisu razumeli da će ovaj proces, bez obzira što u ovom trenutku ima čvrstu podršku u Skoplju, u Beogradu i u Tirani, da ima podršku Evropske unije, nego su mislili sad će to da stane, verujući da je praksa kao ranije, da dok nije 6 za stolom nema procesa. Međutim, ne, ja mislim da je to inače dobra odluka Evropske unije da je rekla, vas 3 hoće da radite, super, koliko para treba. Mi to hoćemo da podržimo, dok god ste vi napravili proces da mogu i drugi da sednu. I ja samo molim te druge, to konkretno u ovom slučaju znači Priština, Podgorica, da sednu za sto. Bosna i Hercegovina je sve vreme podržala ovaj proces. Bosna i Hercegovina, ako i ima neki problem, može biti samo ekonomski. Dakle, da na kraju, kao kažem, kad vodite zemlju, morate da sednete, da preračunate cifre, da vidite da li vam neki procesi odgovaraju ili ne, ali političkih problema oni nemaju i uvek su podržavali ovaj proces, ja sam im na tome zahvalan, ali to je ta suština. Proces je otvoren za ostale, oni ne treba da bude vreme nego da sednu. Ono čime sam ja ohrabren, tu ću stati, ja znam da sam puno govorio, da je na posljednjem sastanku u Draču Crna Gora iza scene rekla da je spremna da nastavi da sarađuje. Ono što su oni, i kad sam ja sa njima bio u sobi i sada imali kao uslov, o tome Aleksandar govorio, samo rekli, mi nismo spremni da potpisujemo nove sporazume, zato što mislimo da je to sada dodatno opterećivanje naših procesa pridruživanja Evropskoj uniji. U tom smislu rekli, ako inicijativu možete da spakujete pod postojeće sporazume, sve prihvatamo. Dakle, oni nemaju problem sa ovim, to konkretno znači da se traži način da se pod postojeći CEFTA sporazum, pošto je to sporazum koji je potpisan i koji njih obavezuje, elementi o kojima sada razgovaramo kao novi elementi podvuku, kao additional protocols, kao dodatni protokoli i verovatno će neki elementi ove inicijative upravo na taj način da budu spakovani, da bi se omogućilo da i ostali pristupe. Crna Gora je spremna, ja se nadam da će se formiranjem vlasti u Prištini da i oni razmotre svoj stav i da ponovo sednu za sto, jer ovaj novi element koji se odnosi na slobodno kretanje ljudi je u stvari nešto što je pa u stvari pokušaj da se prevaziđe problem vizni, pre svega između Kosova i Bosne i Hercegovine. I kao da nisu razumeli da se to radi za njih i zbog njih i da je to taj jedan novi element koji bi trebalo da omogući njima slobodnije kretanje. Ja ću sada da stanem, zato što ako budemo razgovarali kasnije, kada Suzana bude vodila ovaj sastanak, ja hoću da govorim o jednom elementu koji je vrlo važan, a to je demografija. Kao da ljudi ne razumeju u kojim okolnostima ovo govorimo. Tu ću stati, Blic Beogradski je pre par nedelja objavio malo ovakvu informaciju da je, ne znam, vlada Vojvodine finansira izgradnju, da li je vrtić, da li je neka je ustanova javna i da je na gradilištu trenutno ima 15 radnika, od kojih su 7 iz Indije. Tačka. Nikakvih komentara nije bilo na vest. Vest nije zlonamerna, vest je prosto vest. Kao da ljudi ne razumeju da od 15 ljudi na gradilištu je 7 iz Indije. To je nova realnost Srbije. 7 je otišlo. Razumete, to je nova realnost u Srbiji i to je ono što mislim da je Komora prva prepoznala. Mi u stvari imamo problem sa radnom snagom, ozbiljan, i svi kao da se pravimo da ga ne primećujemo.
osim ljudi koji imaju biznis i koji imaju ozbiljne probleme, da angažuju kvalitetnu stručnu radnu snagu za poslove koje razvijaju. I ja bih o tome voleo da pričam malo kasnije u drugom delu. Hvala. Hvala vama, gospodine Svilanović. Ja se izvinjam za ono zašto sam se obratila sa šefe. Goran je bio i pre Regionalnog savjeta za saradnju predsjedavajući radnog stola za demokratizaciju Pakta za stabilnost. I taj Pakt za stabilnost ima neke veze sa atlantizmom, Amerikancima, Norvežanima. I sećam se muke da naučim šta je bilo kumulativno poreklo robe, ako se sve, koliko smo matori. Kumulativno dijagonalno. Dijagonalno sam zaboravila. Dakle, CEAS je, kad je organizovao svoju poslednju Beogradsku NATO nedelju, koju smo se stvarno trudili da dovedemo što više prominentnih think tankova iz baltičkih zemalja, a pre svega iz Sjedinjenih Američkih Država, imali smo panel o regionalnoj saradnji. Goranovo izlaganje o regionalnoj saradnji, imala sam najbolji feedback od svih think tankera američkih koji su doveli. Znali su oni to, Rusija, Srbija, NATO, malo šta se deša, ali Goranovo izlaganje, that was very useful. Dakle, iako nema pisanih remarks, sve se snima, samo da se zna, sve se snima, ovi TED Talkovi ćemo iseći, klipovati i šerovati, jer zaista mislimo da je bio veliki nivo nerazumevanja, strahova, pa i zloupotrebljenih argumentacija, ovo nije dobro pregovarano, ovo smo radili zbog toga. Cilj ovog skupa je upravo da probamo da te barijere u znanju takođe otklonimo.